ja neću da gledam. Neću da gledam ovo. Je li ovo u trendingu ili ono? Još ko se ja ne gledam ovo. Jesenje, ja moguće ovo, bre. Šta zrešao na klipu? To je ono koje je blizunice koje mi pokreneš. Ovo je bilo nekad. Znači, okej. Ovo je sve Photoshop. Meni se kao iz filma. Pa divno, prezno. Ne znam. Da, Ivana. Prdali smo se oko govora. Ja pričam oko. Mene je plan. Dok je tebi u govora? Pa, ne mogu da ti kažem. Meni do jula. Meni čak i jače malo. Majke, ti van ugovor, mislim, van reality ne smiješ da se još sam. Pa, ugovor je do septembra. Koliko li stiv za novo? Koliko li stiv za novo? Kako možeš da to? Šta je ovo, bre? Svako spoveć ću mi izađe na vas koje sam pripisao da ono ste ne pojim kako... Kakav blav, ja ne mogu ovo, majke! Zdaj kako lepo izgleda, ne znam za Anđela, šta te pa, pogledaj. Ne znam si koja je lepša, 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 ko lutka. Tako Bože, da bi bilo što iskrati. Ne gledaj mi plaću. Ne očekam se pravo zajedno gore. Priča, ovaj zlom! Ja ću ti zbog bolicu. Šta ja sam govorim, ja ne želim da čujem ovo, majke. Ja se ne sjećam ovo. Kaže Anđela, ja se ne sjećam. Ovo je bilo nekad prije par godina. Pa da. Ja neću ovo da komentujem. Nisi nije bilo prava, tu sam trebalo krenuti. Šta je ovo? Kad je ovo bilo? Koji? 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 Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Zašto sam ja sebi ovo dozvolila? Meni ne... Jo, jel realno ovo? Evo delfini! Bav! Evo. Moguće ovo? Ja nisam svjesna svojih postupaka. Sad! Evo, želim da što. Šta je ovo? Bože! Ja nisam svjesna, uopšte, ja nisam svjesna. Rekla si da želiš ovo ti bude lepo ovako. Meni je ovako... Aman, ali... Kad imam neku dozu koja mi je... Šta ja pričam? Ja izlazim veće kada sreću više. Ne, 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 ne. Ja ne mogu sebe da čujem. Obavljena ga. Završio sam, ajde pausu. Čar! Vidi, ovo je stvarno filmski. Kao da si neko nacrto.